U toku emisije Narod pita, u kojoj je gostovao pobednik pete sezone realitija Zadruga Dejan Dragojević, progovorio je o raskidu veze Anđela Rankovića i Sandre Rešić, pa potpuno stao na stranu Rankovića. Dejane, tvoj odnos sa Sandrom je bio jako interesantan i mnogi si iznenadio kada si prekinuo prijateljstvo. Raskinula je sa Anđelom, pričala je Ivana. Ona je to morala da uradi, da stupi u vezu, loša kalkulacija. Anđelo se nije pitao. Neko je bio sluđen i sav je pritisak bio na njemu. Sve što se dešavalo je spalo na njega. Kada je priznao da je zaljubljen, i dalje je pritisak bio na njemu. Kada je on rekao da bi ušao u vezu, onda je i dalje pritisak bio na njemu. Kada je izašao, onda je udahnuo. Nego sve je to bilo previše ljudi sa strane na leđa jedne osobe koja to ne zaslužuje. Matora je rekla da nikad ne može Anđelu da oprosti, a družila se sa njim. I opet je on ispao loš. Ja sam rekao da nema ništa jer je bilo na silu, rekao je Dejan. Da li misliš da je Sandra bila zaljubljena u tebe, upitala je Ivana. Ne zanima me to, nije bila zaljubljena u mene i mislim da je najispravnije bilo ono što sam rekao da ne želim da se družim. Naše prijateljstvo je trajalo 5 mjeseci, okej, ne odgovara mi. Družili smo se, nije odgovaralo i to je to. Evo ja se izvinjavam što sam rekao da ne želim da se družim sa nekim. Ja posle 5 godina i ostavila me žena i mislim stali meni na kičmu. Šta su sve meni prijatelji radili, pa opet kad dođu u reality, onda divno prijateljstvo. Došlo mi, eto tako. Dođe svašta nešto čoveku preko noći. Ja sam rekao hvala, ali ako treba da idem u zatvor, ako neću da se družim sa njom, onda nek idem. Ne družim se ni sa kim iz zadruge, pričao je Dejan.